Da samo kažem. Može da se povješa, izvješa ego i to, ali zavidljen. Ba ne, slika da deluje slika tako. Da deluje tako. Znaš, jer ti ne znaš razloge zbog kojih i onda može da ti deluje, to je u pravu. Ajde čujete ko se nalazi na drugoj poziciji kao najzavidniji za drugara ili za drugarka ove pete sezone koja je ostavila sigurno sam veliki odjek u javnosti za sva vremena. Samim tim i osude koje vam gledaoci ili pohvale dodeljuju imaju veću težinu. Mnogo ste gledani i samim tim mnogo više ljudi učestvuje u tim anketama i u glasanju. Ja bih sad da podignem, evo recimo Mikija, da čuješ ko se nalazi na drugom mjestu. Na drugom mjestu kao najzavidniji za druga nalazi se Mensur. Ja neću više to da komentarišem. Ne, pa vi ste baš dobri sad. Nebitno. Danas to me povredila ta rečenica da kad bi rekao šta zaista mislio meni da bi udarao na kapiju. Mislim, kogo šta da mi kaže da bi udarao na kapiju. Čak sam i ublažio. Činjenica je ne za Mensura, generalno za sve ljude. Naravno, slažem se da Lilom nebitno je šta mi mislimo i naše mišljenje. Mi ako grešimo, mi ćemo snositi istu osudu te javnosti. Ko kaže da ga baš briga, nije baš tako. Jer reality se zasniva upravo na našem prikazivanju gdje nas neko gleda i ocenjuje, na kraju čak i glasa za nas. Ti ljudi su došli ovdje da budu gledani i viđeni. I tekako je bitno kakav ćemo... Naravno, nije bitno šta će reći kod nas. Ja prvi. Ja imam pravo da pogrešim u mišljenju. Ako nekog konstantno stavljaju na neke što negativne liste, što ovo, ja bi se zapitao, jebote, pa možda grešim negde. Ako od početka realitija si na 10 liste negativnih u top 3, ja bih rekao, jebote, možda negde grešim. Znaš, ne bi drugi napad... Pritom, to je moje mišljenje. Ja neću više navoditi de njega, nikog ja po cenu honorara, niću navoditi više za negativno ili pozitivno to, pa nek me kazne. Smisliš neke ne, druge? Ne, neću ni da lažem. Bio sam blago, rekao sam tako šta sam rekao, bez uvrede da mislim na osnovu tih nekih stvari da možda bude... Čak sam Mateju naveo bez veze zbog radija. Razumeš da je bio ljubomoran, to zavidno, čak i to, znaš... Onda sam za Mensur pokušao neke stvari da se setim i kad me to uvredio, onda sam mu rekao još par stvari, čak blago, izašao sam napolje, s ne bi svađao. Znaš, neću više govoriti ni njemu, ni nikome. Trudim se da sačuvam sebe, sačuvao sam sebe 9 mjeseci, sačuvat ću i ovo do kraja. Tako da, neću komentarisati. Teško se nose ljudi sa komentarima. Da, opet ljudi, ja kažem. Ne samo Mensur, ja ako nego grešim, 90%. Ako grešim u komentaru ili neko mene komentariše nešto što ja mislim... Sačekaj da kaže, pa onda... Što ja mislim da ja nisam taj, možeš ti pričati o meni šta hoćeš. Ako jesam, jebi ga. Opet ćuti i sedi, taj sam u pičku materinu, razumeš? Ako misli, očigledno, znaš, da ljudi su možda vidjeli to nešto, što sam, ako su smeli ljudi da primete to, znači ti kažeš što je glasalo dosta ljudi, što ne bi ja smeo primetiti to nešto, glasa se. Slažem se ja u dosta epiteta koje je meni Mensur dao taj dan, negativnih, ali taj dan je bilo biranje za zavidnog. Kad dođe za ovo, ti naved mene, ja nemam problem. Ne Mensur, i ostali ljudi. Ako ciglopi, zato ja ne učestvujem u tome da se svađam s ljudima, da govorim šta mislim, a neko to ne može da opet, ne šta je istina, nego moje mišljenje. I neko ne može da podnese i da mi krene, da me vređa, da me vređa i da mi govori ti si ovako. Slažem se u pola stvari što je naveo za mene, da budem i pokvaren i da budem i podjebavam ljudi. Sve ja to stoji, ali to nema veze s današnjim ko je zavidan. Što sam ja tebe naveo da si zavidan. I tu sam malo razočaran. Znaš, što sam saznao, ja sam njemu rekao sve i dobro i loše kod njega. Šta mislim i nisam imao problem. I nisam imao problem da se družim sa njim i da tu svaki dan čovjek i overimo i tu i nasmejem i se i šta ti ja znam. I onda kad mi tako nešto kaže zbog gluposti, što sam, ja nisam rekao u tom izlaganju ni da je Mensur loš čovjek i da je Mensur ovakav. Ja čak i pored svega i dalje mislim da je Mensur samo je ovdje se pogubio, da nije normalan i da od te gluposti, ja čak i dalje mislim da on u suštini većinu stvari koje greši i to da ja mislim da greši, da on iz gluposti što je nesvestan sebe, a da mislim u suštini da nije loš moment. Pored svega tog što je se desilo. Neću ja sad kao ti si, ne. Nego jednostavno čovjek ne vidi realnu neku sliku i ustanjuje da te uvredi na najstrašniji način. Zato, nek mi se izvine veliki šef i gledajući, nemojte ljudi, došao sam do kraja, pustite me da izađem, odem u penziju kod čovjek. Nemojte da me kažnjavati da ja neću više da glasam ni ko je pozitivan, ni ko je negativan. Džabu. Pritom, opet, to je moje mišljenje. Ko kaže da Miki ne greši? Ja pogrešio 100 puta. Okej, Miki, ajde da čujemo ove koje ste javili. Sandra? E,
Ja sam ga navela danas... Očekivala ti Mesura. I šta misliš, u kom smislu je Mesur zavidan? Pa, ja sam ga danas navela... Ja kad bi u nekome mislio da kad bi mu nešto rekao, da bi on zbog toga očio na kapiju, zamisli kako ja mišljenje imam, na primjer, od Ša, kad bi rekao šta zaista, kao mislim njemu da bi on lupo na kapiju, to znaš da ja mislim da si ti monstrum najgore vrste, da si ti ne znam šta. Znači, šta to on meni može, mene onako svako... Što on to može meni reći? Pritom čovjek gde si Miki, šta ima, druži stup? Dobro, ja mislim da to tebi Mesu rekao afektu. Da, zato i ja to mislim. Prvi on ne voli da se priča. Nije normalan. Ja njemu praštam dosta stvari na ludilu, on neće da prizna da u toj glavi da je pogrešio, da nešto. Pritom to moje mišljenje, nema potrebe. Ne njemu, većini ljudi ovima to u afektu opraštaju. Nije trafika se ponavlja, Miki. Da. Milane, sad je tako veliki šef poslao pismo, znači navodimo sad najzavidniju, najgluplju, najpametniju. Tako se treba raditi. Ili sad mene navodi neko, ili je taj neko u pravu i ja se slažem da sam takav. Ili greši taj najbolj. Ili greši, a kažemo nebitni su nam ovi ljudi. Što mi onda bitno, ako me ne vrijeđaš, nego kažeš, ja smatram da zavidan. Da li sada ljudi koji izglasaju tebe, Delilu, njega, zaslužuju istu salvu uvreda kao ja ako sam vas naveo? Nadam se da zaslužuju. Ako ti kažeš nikad više glasanja. Znači onda svi ti ljudi zaslužuju te salve uvreda. A ja sam nebitan. Ja mogu da pogrešim. Ja ću doživjeti osudu ako grešim. Ako ja iz zle namere glasam za Anđela nešto, a ne mislim da je to. Nek mi smeta. Jedva čekam da, ne znam, Mimas napravi sranje, da skočim. Aha! Za Dojku. Pa ne za Dojku, to je Zola rekao, ali ne znam da li je istina. Tiše. Razumeš, ali opet ne treba u afektu govoriti, pogotovo s nekim ko te poštuje, prošli smo svega, rekli smo. Mislim da smo svi ovdje rekli jedni drugima sve najgore i najbolje. Ima, još. I nije, ide kraj, nemojte da vas Milan pali. Nemojte to nasedati na njegove provokacije. Evo ja ću sad reći. Rekli smo i drvlje i kamenje, ako treba i dalje, nije problem meni. Ali nema potrebe. Aj budimo ovi 40 dana normalni, družimo se, pitajmo nekog. Sad kad bi ustali ovdje da pitamo šta znamo o njima, njihovim prvim životima, niko nije u nikom ništa. Ne znamo da li li deo. Kao on kiko uđe sa vetrenjačama, razumijem. Dobro, ali Miki, nije ovo eskuzija. Sandra, 9 meseci se svađamo, jebemo majke. Ne moramo stalno, jebemo mate. Sa vetrenjačama nema šta. Ajde, pustimo Sandu da završi, pa ćemo dati svima reč, pa i Mesuru. E, on je bio danas prvi na mojoj listi. Negde 100 puta ispuštam loptu s njim i bude mi ga žao i ovako je onako. Iznerviralo me zato što negde, i mislim da se generalno moje svađe non stop vode oko toga, zato što on uporno misli da treba da se komentariše drugi neki ljudi koji su po njemu ili jesu ili su po njemu uradili mnogo gore postupke, a on se komentariše u njegovom nekom domenu najgore. I mislim da njegova zavidnost prvo potiče odatle da gleda kako se drugi ljudi komentarišu, gleda kako, ne znam se, ljubav, lupam sad, Dalila i Cara naziva kosmičkom energijom ili ljubavlju, ne znam ti nija šta, a onda sa druge strane kad se komentarišu Milica i Mensur, uvek se nađe neko, da li pitanje gledalaca, da li mi za drugari, da li pitanje, evo samo da završim, pa ti ja. I da, i onda je rekao si da moramo danas da imamo svi isti tretman, a ja sam ti danas rekla, ti bi trebalo da budeš ponosan, ja na primjer sam ponosna što, na primjer, neke ljude ne gledaju isto kao i mene. Rekla 100 puta. Nemoj da polaziš od sebe. Ja prve pravim greške u svemu tome, polazim od sebe, neće svi ljudi da budu isti kao ja. Neće svi da budu ili dobri ili loši kao ja. Prvo je zavidan u tome što smatra da se drugi ljudi komentarišu mnogo bolje, a uradili su gore postupke nego on, a on se komentariše i njegova ljubav zajedno sa Milicom najgore. Drugo dana što me je izrevoltiralo, zašto sam i krenula u raspravu sa njim, to je bilo kada je rekao Anđeli, da li ti shvataš da mene nikad nećeš da pobediš? Ti mene nikad nećeš da pobediš. Pritom, do tada rasprava između njega i Anđela i mene i njega uopšte nije bila vezana za nikakve plasmane niti budalaštine takve. Nego je jedan put rekao, aha, vi hoćete da perete Anđelu preko mene i onda njoj kaže direktno, ne znam, kaže njoj direktno, ti mene nikada nećeš da pobediš, veruj mi, i ovdje ako budeš pobedila, to neće nikada biti od naroda, nego ti znaš kako. E, onda sam ja skočila. Tako da, non stop... Imate li pravo da pričate što hoćete? Naravno, ne, ja samo, ja komentarišem što je on rekao, isključivo. I onda sam, onda je mene tu iznerviralo, zato što se ja negdje borim sa njim mesecima da mu kažem, šta te boli uvo? Ti non stop govoriš da te boli uvo. Kada nekoga vređate i kada vršite insinuacije na produkciju,
prvo, non-stop je neko ko priča o tim plasmanima, finalima, dupe glava ovako, onako, honorarima i ovo. I 100 puta sam mu rekla, pusti, gledaj sebe, ne zanima te ko je, kako kaži, ne zanima te ko kad možda spava, ne zanima te kako možda se zove, ne zanima te da li je Dalila najgora na svetu, a komentarišemo je ovdje kao cveće. Znači, ne zanima te, gledaj sebe, gledaj svoj posao. Sandra, ko će da pobedi, šta te boli u... Otkud mi znam, možda ti pobedi, šta će biti onda? Šta će biti ako se na kraju svih krajeva ne pobedi ni onaj koga, ti želiš nikoga, ja želim nikoga. Sad mislimo da su favoriti kao prošle godine, smo mislili prva tri mjesta Kenan, Paola i Fran. I na kraju prva četiri mjesta bili totalno drugi ljudi. Znači, možda ovo što neće biti tako. Zamisli pobedi Menstru. Volila bi odmah te pobedi da ga pitam, ako se tako desi. Što nije nemoguće. Kažem, sve je moguće da ga pitam. I što ćemo sad? I šta ćemo sad? Tako da, mislim da verujem da moj mozak... Mina, sve što i što... Ne, nego vi me gledate kroz to, pa ja vam kroz to odgovaram. I ja verujem da on ima ozbiljne traume iz te trojke. I zato negde 100 puta spustim loptu sa njim jer ga i razumem i mogu da ga razumem odakle sve njegove teorije polaze. Ali je došao sad već u situaciju da zaista ozbiljno treba da brine o sebi ovih mjesec dana. Treba da brine o sebi. Nebitno je više, da li su honorari, ja to nikad nisam raspravljala. Da uživaš. Da li ti je, da uživaš. Evo, nisi sa devojkom, ali tu ste u finim ste odnosima, niste u nekim raspravama, svađama da kažeš šta te pljujete, tučete i ovo i ono. Tu si. Shvatio si na Bajramu da je sva podrška tu, da te nisu zaboravili, ostavili i ostalo. Znači, umjesto da ovih mjesec dana, da se zezaš, da se sprdaš, tu ti je Karić, tu su ti ovi momci s kojima se družiš, čak i sa mnom isto se 100 puta zeza, stvarno na drugarski način. I umjesto da uživaš, ti si non stop u teorijama zavere, ko će da pobedi, kako će da pobedi, da li će ovaj, da li će onaj. Pusti kraju čoveče, ne zanima te to. Eto, zato mislim da je zavidan. Anđela, izvoli. Pa, dobro jutro, Milane. Pomenula te je i Sandra. Šta misliš, otkud Mesur na listi zavidnih osoba? Na koga je, sačekajte, na koga je zavidan? Pa ja bih se iskreno složila sve ovo sa Sandrom. Prvenstveno na to zato što konstantno ljudima pominje i to te neke finansijske stvari. Odakle on zna koliko on kaže, sa kojim će novcem bilo ko iz ove kuće izaći. Znamo svi da bilo koliko spominje produkcije, on je danas ponovo to uradio, ponovo je aludirao na neke stvari. Ja nisam čuo da je rekao reč produkcije. Da, rekao... Ali nisam stvarno, ne mogu da... Ja što kaže sad on, da bude imenom nekoga dirao. Da, da, mislim da eto mi svi pogrešno shvatamo, samo da on pravilno shvata svoje riječi koje izgovara. Mislim da stvar u svim tim postupcima gdje govori, vi ćete svi izaći puni džepova, ja praznih, da konstantno aludira na neke stvari na koje ne bi trebalo. Niti ti znaš da li ti kaže, da li sam ja kažem, da li on kaže, ko je od nas kaže, svi ćemo saznati kada izađemo, s kojim novcem ćemo izaći, da li ćemo uopšte sa novcem izaći. Sa druge strane, to ima te momente gdje kaže uzdižete ove ljudi, naravno to se uvijek odnosi na Dalilu i Cara, sigurno se ne odnosi. Evo, izvini, ja sad pričam. Konstantno aludira, ove ljude koji su napravili haos od ovih života, njih uzdižete, njihova emocija je najjača u ovoj kući. Mi imamo pravo da kažemo da smatramo da ta emocija najjača. Ako ti smatraš da tvoja emocija sa Milicom najjača, ti priča o svojoj emociji. Njihove probleme, vjeruj mi, oni odlično znaju koliki su i kakvi su. To što mi kažemo možda da je njihova ljubav najjača, to ne znači uopšte da je. Znaš, zavidiš na tome što predstavljaju ljudi tu ljubav kao neku najjaču. Okej, mi vidimo da je to tako. To ne znači da je tvoja Miličina nešto manja, moraš da znaš. Ja sam naveo lažne ljude. Okej, sve što je Sandra rekla, apsolutno se slažem sa tim. Mislim, ima te momente, mislim da ima te momente gdje zavidi da konstantno u zadnje vrijeme ima potrebu da priča o tim nekim plasmanima. To je jedina osoba u ovoj kući, iskreno da ti kažem, koja stalo potencira... Zato što vi gledate mene kroz to, a ne govorite o tome. Dobro, mi tebe gledamo kroz to, a ti to nisi danas meni u raspravi gdje ja raspravljam sa tobom. Jer si me pomenuo tu, ti si meni odjednom došao i to nešto prebacio. Odmah da ti kažem da nije prvi put da si to uradio. Meni je drago jako ako me ti vidiš kao pobjednica ove zadruge. Ja bih vrlo sretna bila da osoba poput mene bude pobjednica zadruge. Ja sam to već rekla par puta, zašto ne? Zašto bi neko drugi bio, zašto to ne bih bila ja? Ali ja iskreno smatram, po naravno, zašto ne bih voželjala to sebi, svako to sebi želi. Ovi što čute najviše žele. To želim, onda ste zato došli. Ne, pa Milane, samo ja želim, pošto me ostalo prvo niko ne želi. Ja bih ubeđen kad sam bio u prvoj sezoni do zadnjeg dana da ću ja pobediti. Niko ne želi sa mene, evo, u kući, a ja jedina kažem da
bih željela ako ostanem da postupate da budem što ne bih, ali smatram da to tako neće biti, odmah ću da kažem. Reći ću već vremenom kada možda budemo i pričali o tome ko će biti po mom mišljenju. Ali nije to sad ni bitno. Sam sebi pisao bila do pobede. Nije to sad ni bitno. Tako da kon sad imam tu potrebu generalno ne samo meni, nego da priča o tim plasmanima, ko će biti na prvom mjestu. Eto, danas je meni indirektno to provukao. Tebe uzdišu zbog toga i toga. Zato što ste naložili da ćeš pobediti, pa onda to ne znači da sam ja neka najbolja osoba na svijetu, samo prosto neke moje karakterne osobine se vide možda bolje, tačnije vrline u odnosu na neke tvoje mane ili nečije druge. Tako da eto, smatram da generalno imaš taj problem sa tim koliko honorar ima, koja je neka tema, da li nečija emocija veća u odnosu na tvoju, da li neko će biti bolje plasiran od tebe, a vjerujem u suštini to nije ni bitno. Samo zbog tih stvari ispadaš zavidan, ja ne smatram ni toliko da jesi. Danas sam te navela i stavila sam te na trećem mjestu, baš si učio zato što si konstantno u toj raspravi potencirao na nekim stvarima i zato služio si da budeš vjerovatno baš zbog današnje situacije na drugoj poziciji, ali generalno ne smatram da si ovako zavidna ličnost na neke druge stvari, ali na osnovu onoga što si prvenstveno danas pokazao. I to što zadnjih mjesec dana stalno potentiraš plasmani, honorari, ovo, ono. Da, na osnovu tih stvari jesi zaslužio, ali ovako da se zavidjeli neke ljudi i to ne smatram da jesi. Tako da, eto, Milana, eto, mislim da se našao zaslužen zbog tih nekih stvari danas koje je potencirao i generalno u zadnjem periodu. Mislim da nije potrebno... A šta znači to, niko nije mogo da shvati, došli ste da vi sad perete Anđelu? Ne, nisam rekao da perete. Da, jesi rekao si. Da gurate, da. Guramo, pa dobro, da, generalno. Pa ja ne znam zašto, ja sam njemu rekla, ne znam jer se ljubomora nešto na mene. Ne, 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 nego vi se obhodite prema meni tako, zato što su vas naložili da ćete biti nešto i da sam ja smijetnja. Koga su vas? A ko smo vas? Jesam li to ja vas? Izvini da se osjećam kao vi. Jesam ja vas? Tako. Hvala ti. Hvala što mi persiraš. Ja sam mlađa od tebe, ali zaista sam počastvovan s ovim što mi sada persiraš. I hvala ti što sam ja vi za tebe. Ti nisi vi, vi kao kolektiv. Ti si rekao vas, a prije toga si rekao tebe uzdižu. Znači da sam ja, razumiješ. Ja moram još tebe nešto da kažem. Mene ovdje niko ne uzdiže, odmah ću ti reći. Ako je neko za mene nekada glasao od spolja, to su gledalci. Možda se njima obraćaš. U ovoj kući kada imamo neke glasanja pozitivna, ili tačije, eto da kažemo ta pozitivna koja ti misliš da me neko uzdiže, navede me par ljudi sa kojima sam u komunikaciji, ovih ostalih 25-30 mi nikad nije ni navela. Znaš šta kažu gledalci? Da Mensur ne želi da pokaže kakve on sve kvalitete ima, on ih ima mnogo. Jednostavno, da ne može kroz tu svoju ogorčenost, ne želi da pokaže nijedan kvalitet. Pa Milane, on je sam danas rekao ja sam kivan zbog nekih stvari, ja ne znam zbog čega je taj dečko kivan. Šta se dešava s tobom? Zašto si kivan? Zašto se ponašaš, na primjer, sad tako kako se ponašaš? Sad taj pogled iskreno govori da si zaviden opet na neke stvari, meni tako izgledaš. Jer ja ne smatram da ti nemaš kvalitete, ti ih imaš, ti si ove godine samo većinski svoj manje. Ti si rekao da bi volala da imaš takvog momka na početku. Da, kada je bio on donekle normalan u odnosu sa Milicom, za neke njegove kvalitete sam istakla da je on i Dejan su dvoje najpažljivijih muškaraca u ovoj kući. Da, oni Dejan su najpažljiviji muškarci u svojoj kući i dalje stojim pri tome prema svojim djevojkama. On je to bio prema Milici, Dejan i dalje prema Aleksandri, ali za neke njegove stvari druge koje on sada radi i generalno je počeo da radi u zadnjem periodu, smatram da je to, ne znam, da li ste se pogubili, šta ti se dešava. I da, prije sam baš rekla, mislim da je Milica od kada izašla iz odnosa sa tobom mnogo bolja, mnogo se ljepše pokazuje, mnogo bolje funkcioniše. Dok ti sada kada si izašla iz odnosa sa Milicom, ti si još gori. Gore se ponašaš, mislim da je ona malo više tebe, pošto si se ti nekom trenutku vodio kao da ti nju vaspitavaš kroz vezu, to je tako izgledalo i tako si se izjašnjavao, nažalost. Mislim da je mogla ona tebe lagano kroz sve ovo da vodi i da te možda, eto tako, ko što ste vi rekli, prevaspitava, zato što je Milica mnogo zrelija u odnosu na tebe za neke stvari što se tiče veze i emotivno, mnogo je stabilnija i zrelija. Da li si se ti tako pokazao ove godine? Da li si ti generalno kada uđeš u vezi takav pogubiš se, ja ne znam. Ali mislim da si mogao da pokažeš više svojih kvaliteta koje iskreno vjerujem da imaš. I mislim da sve ovo što sada radiš, radiš samo sebi na štetu i nemoj da misliš da ti bilo ko zavidi u ovoj kući. Ja ništa nemam od tebe i to što ti misliš da imam neku reklamu preko tebe, ne vjeruj mi da mi ne treba reklama ni preko tebe ni preko bilo koga. Ja sam došla ovdje sama kao ličnost, samu sebe da izreklamiram. Da li sam uspjela pozitivno ili negativno da se izreklamiram, to ćemo tek vidjeti. Ali ovo sad, ovu etiketu koju si dobio, opet ti kažem, ne smatram da si zavidna ličnost generalno, ali da si se ove godine pogubio i da sve ovo što sad navodiš, plasmani, honorari, ovo ono, da, zbog toga
toga su te ljudi izglasali, ne zato što ti generalno imaš tu karakternu osobinu, ne smatram da imaš, ali evo gledalci su rekli da imaš. Samo smatram da je to bilo zbog tih stvari koje konstantno potentiraš u zadnje vrijeme i ne trebaju ti te stvari, jer vjeruj mi, niti imaš potrebu da zaradiš nekome na honorarima, niti na tome da li neko ima jaču ili veću emociju od tvoje. Ako si svjestan svojih stvari, nemoj da gledaš druge ljude ni šta ispod njihovog prostora, nego prvo počesti ispred svog, sredi svoj odnos, vidim, kažem ti zbog tebe i to je sve što imam ti kažem. Ako ti smatraš, danas si mi rekao da ja zavidim tebi, vjeruj mi, ne zavidim ni tebi ni nikome, zato što opet ću ti ponoviti, ja ne razmišljam kad izađem iz ovog studija da li će mi neko reći napravila si ovo ili ono, jer ja znam da ja ništa nisam napravila, sam došla i da sam onako kakva sam bila prije 9 mjeseci i dalje sad ovaj 9. mjesec ili 8. koji smo već ne znam ni sama. Tako da, eto, to je sve što imam da ti kažem. A ti ako smatraš da sam ti ja rekla nešto danas ili bilo kad iz loše namjere, okej. Okay. Tvoje pravo je da ti to misliš, kao što sad imaju ovi ljudi pravo da misle za to što su ti izglasali. Ja se, na primjer, nikad ne bih naljutila da sam na ovoj anketi, ali eto, očigledno nisam, pa ti razmisli zašto si mi rekla da sam zavidna, jer očigledno si na kraju ispao ti zbog ovih stvari koje sam ti navela. Ej, Milana, i samo bih nešto rekla pre nego što Mansur komentariše. Pritom, iskreno, evo, najiskrenije da ti kažem, mnogo mi je žao što se, na primjer, nađe zbog ovakvih nekih budalaština na ovakvim listama, zato što on, pogotovo kad mu dođe dan, ne znam kad je dobar sa Milicom ili kad nešto u tom trenutku ne interesuje, on se izeza i šali i na svoj račun. On igra, on peva. Ne prođe, on i ja kao ovdje imamo neke naše omiljene pesme. On je i veseljak i tu se smeje i baca fore. Zaraz se našli na svoj račun, skoro sam plakala sa njim kako se našli na svoj račun. Što je najgore od svega, da nema taj moment koji ga je vezao ovdje kad je emocija u pitanju, sa svih drugih strana i kao drug, ja nikada nisam čula, ne znam, da je Karić ovdje ustao, da je rekao nešto loše o njemu, da ga je nešto izradio, on u spoljnom svetu ovako i onako. Razumeš, ima mnogo kvaliteta koje, nažalost, zbog svega ovoga, što se ponovo ponavlja, mislim, na emociju, da ponovo se mora, da on mora ima devojku u realitiju, nije uspio da pokaže sve ono što ja mislim da Mansur zapravo jeste u suštini. Eto. Ovo je puta sve rekao da on uopšte nije ovako van. Upravo. Mansure, ajde tebe da čujemo. Ti se ljudi. Ja ću samo reći ovako, Milane. Čekajte. Meni vjera ne dozvoljava da budem, ovaj, kako se zove, zavidan. Ab. Samo toliko. A vi izvolite i naglašavajte i proglašavajte me. Ja to u svom srcu nemam. Ja nisam učen tako. A ti gledaoci koji vide to tako, njima na čast, njima na obraz i njima na dušu. To je sve što ću ja reći. AB. Okej. Okay. Izvolite. A ljudi koji pričaju o časti...